Zdravo svima i dobrodošli još jedan naš novi video. Ali u ovom videu ću da vam pričam, odnosno i da vas pitam, da li biste preživjeli Kanadu sa nekoliko ovih zakona koji su i dalje na snazi. Nisu samo zakoni, nego su propisi. Takođe, neki su i dalje na snazi ili nisu, ali su postojali. Tako da ću da vam kažem nekih 15 koji su mene onako baš iznenadili, vezano je za celu Kanadu, ali jedan sam izmislila. A na vama je da pogodite koji. Pošto su zaista svi onako čudni, eto, moja reč, interesantni, a na vama je da pogodite, tako da ću ja u nekom ili sledećem videu, a sve koje nas pratite preko telefona, tableta i kompjutera, vidjet ćete i u community postu, samo ako ovaj video dostigne 300 komentara. Tako da, na vama je da pogađate i da ostanete do kraja videa, da probate da pogodite koji sam ja to izmislila. Tako da krećemo. I krećemo sa brojem 1. U Alberti, ako želite da imate pacova kao kućnog ljubimca, to vam neće biti dozvoljeno. Alberta se bori već godinama sa pacovima, tako da promenite provinciju. Broj 2. Mississauga. Ako želite da imate više štrikova za veš, da možete da prostrete, imate više dece, to njih ne zanima. Imate dozvolu samo za jedan štrik za veš. Možda zamislite to. 3. U Ošavi ili Ošava. Zamislite sad vidite jedno lepo drvo. Evo, na primjer ovako. Evo ga. I kažem, jao, što bi sad volila da se poprem ovako na ovo jedno drvo. Ali ne. Morate da vidite da li ovo drvo ima menadžera u Ošavi, jer je zabranjeno da možete da se popnete na drveće. Zamisli sad to. Sad, za sve vas koji imate kućne ljubimce, a na primjer volite papagaje, broj 4. U Oak Bayu, ako imate papagaja, a on mnogo voli da priča, ili da se dere, a možete da dobijete kaznu. Da, komšija vas prijavi, eto. Broj 5. U Prince Edward Islands, malo ćemo da s ovog leta da skrenemo na zimu. Ako napravite sneška koji je preko 76 cm, možete isto da dobijete kaznu. Pogotovo ako se nalazi negde na nekoj raskrsnici ili ispred neke vaše kuće ili nešto, možete da zaklonite put vozačima. Tako da metar, pa da vidiš da li je sneško odgovarajuće visine. A kod nas na Balkanu što veći sneško, to bolje, jel da? Ok, za sad nije bilo tako strašno, ali ja mislim da sad dolaze neke stvari koje sam rekla da li je ovo stvarno moguće. Evo. Ali pamtite broj jer se igramo do kraja. Nemojte još dopisati u komentar dok ne odgledate sve do kraja. Broj 6. Montreal. Starije kuće ili istorijske kuće ili možda neke kuće koje ste napravili su od cigle, ne smete da ih farbate. Znači, nije ono sad dan hoće da bude, ne znam, roze, plava ili ne znam ja koja boja. Grad kaže samo ne, jer cigla je zabranjena, odnosno i kamen da se farbaju. Eto. Sad dolazimo do broja 7, a to je za cijelu Kanadu. Ja sam iskreno vam kažem znala za to, ali nisam bila sigurna koliko je tačno novca u pitanju, tako da ću to da vam ostavim na ekranu. Tako da ako skupljete sitan novac i hoćete da dođete sa punom teglom novca i da kupite, na primjer, ne znam, najjeftiniji televizor, vas će radnja da odbije. Tako da to ne može. To ne može. I naravno ostavit ću vam ovde na ekranu da vidite koje je to, do koliko radnje može legalno da primi sitan novac od, ne znam, 5 centi, 25 centi, dolar i 2. Tako da, ako skupljate novac u kasici prasici, morate prvo dodati u banku da vam da krupan novac i onda možete idete da kupujete. Tako da da, to je federalni zakon i važite celu Kanadu. Ajmo sad. Ko je vama najzanimljiviji do sada? Mada držite se.
ide još. Meni je ovo sve baš neobično, zar ne? Broj 8. U Novoj Škotskoj, ali ja mislim da to ipak važi za cijelu Kanadu, ne smete da držite psa na lancu. Znači, ja znam da do duše na Balkanu, kada imate psa u dvorištu, da možete ga držiti na lancu, ali to je, kažu u Novoj Škotskoj, ali ja mislim da je to i svuda. Ne možete da držite psa jer to nije njegov način života. Tako da, eto, napremi, taj zakon mi se dopada. Idemo dalje. I broj 10. Naravno, ovo je isto vezano za celu Kanadu. Malo nam je sad ovo srodno, što bi se reklo, ko je gledao naše kamperske avanture. Postoji fire ban, znači da se zabranjeno, na primjer, da se pali vatra. Sad sve zavisi, znači, od temperature, kao što je sad, na primjer, ovdje je sredina jula. Meni je još uvek kosa mokra od bazena, ali ako želite da idete da kampujete negde u nekom kampu ili negde, ako ima znak da je fire banned, znači da je zabranjena vatra, ne možete da je palite, tako da ćevapi i kobasice moraju da sačekaju. A što se dronova tiče, naravno, mislim, ko zna o dronovima, zna i da za dronove potrebno su vam, naravno, dozvole. Ako je dron, ne znam, preko 200 i nešto grama, ako se ne varam, morate da imate, da položite nešto i da platite da... Ali čak i za njih, koji imaju licencu da mogu da dižu dron, oni ne smeju to da urade nikako blizu aerodroma. Tako da, to je broj 10. I naravno, nemojte zaboraviti da se subscribe-ujete, jer pokazujemo to i pričamo kako je to u Kanadi, za sve koje nas pratite. Nadam se da vam se ovo dopada. Idemo na posljednjih 5. Ja mislim da će jedno bar 2 da vas šokira. Stisnite taj subscribe i čekamo do kraja videa pa da stisnete i da kažete koji je stvari broj vi mislite da sam izmislila. I naravno, komentarišite kako vam se čine ovi zakoni. Sad ovako, broj 11. Neću vam izgovoriti naziv grada jer zaista ne znam. Nalazi se u Quebecu. Tu je zabranjeno da imate više od 2 materijala na fasadi. Možete to da zamislite. Ne može ono kao hoću da bude malo drvo, malo lim, malo ovo, malo ono. Nope. Znači, grad vam govori propis da ne možete to da uradite. Tako da, eto, to je interesantna stvar. Naravno, napisala sam ime grada dole. Ako uspete vi da pročitate, super, recite mi. Sad, broj 12. Imaš kuću, imaš travnjak, ne kositi se danas, sutra ćeš, preko sutra ćeš, a onda grad kaže, nema veze, ja ću. I pokose travu i pošalju ti račun. Nije to samo London, Ontario, to je ovdje i u Winnipegu i u Vancouveru i nema gde nije, znači uglavnom je tako. Ne možeš da uzmeš i da zaposliš svoj travnjak, nikako. Tako da ako dođe do nekih određenih santimetra, oni dođu pa pokose i pošalju ti račun, pa ti vidi šta ćeš. A verujem da nije ni malo jeftino. Iskreno da budem, ja sam kad sam ovo sve čitala, pomislila sam da nije možda sve lažno, ali eto, kako se sve vama ovo čini. Idemo još, nemojte još da kucate, nismo još završili, tako da ostalo je još. Da li mislite da sam rekla lažni ili će tek da bude, nemam pojma. Tako da, dobro slušajte i recite mi šta mislite. Broj 13. Hay River Town nalazi se u Northwest teritoriji, nije u provinciji i bit će vam sve jasno. Ako imate haske i imate sanke, zabranjeno je da ih vozite po trotoaru. Ne znam kome je to palo na pamet i kako se uopšte trotoar tamo i vidi. Eto. Naravno, broj 14. Ako vidite u pozadini, svaka kuća mora da ima kanadsku zastavu. Mora da bude istaknuta. Sad nema zezanja. Tako da to je što se broja 14 tiče. I idemo na broj 15. Ali imam i
nekoga ovde u pozadini kao što možete da vidite, ali prvo ću da ga slikam, ali da? Ajde da ga okrenem kameru da vidite. Tako oni šetaju, sad me čuo, i ručka travicu i uživa. Sad da vam kažem za broj 15. Za broj 15 ne možete da uzmete i da sadite drveće, cveće, na primjer na nekoj površini koja nije ničija, da kažemo da je gradska, kao baš bi bilo lepo da ovde posadimo neko cveće ili drveće, to je ovde strogo zabranjeno. Znači, potrebno vam je dozvola, mislim, nećete sigurno dobiti, tako da to je što se broja 15 tiče. On je još uvek tu. Ja sam stala na raskrsnici, nema nikoga. Tako da, eto, šta vi sve mislite? Od ovih svih 15, ja ih imam još. To su neki malo propisi koji su, još uvek se razmatraju da li su još uvek na snazi ili nisu. Ima ih još onako veoma interesantnih, tako da mogu i da napravim još jedan ako ste zainteresovani. Malo su luđi, iskreno vam kažem, nisam tela toliko lude te neke zakoni i propise da vam baš onako odjednom sve, pomislili bi se da su svi lažni, iskreno da vam kažem. Tako da pišite u komentare, nemojte da prepisujete od drugih ljudi, nego mi kažete ovako vaše mišljenje, šta mislite, ko je od ovih lažan. Objavit ću u sledećem videu ili community postu, znači to vam je onako kao post da ja mogu da pišem na YouTube-u sa sve koji nas gledaju preko telefona, tableta ili laptopa, oni mogu da vide, ali ću objaviti naravno i u sledećem videu ako ovaj video bude imao više od 300 komentara. I naravno, kada budem objavila, znaćete naravno da li ste pogodili ili niste. Pišite mi da li vi koji živite u Kanadi imate neki zakon ili propis u vašem gradu da je onako malo drugačiji, koji nisam možda eto spomenula, a nekom drugom bilo interesantno da pročita u komentaru. Zapratite nas, piše prati, subscribe, preplati se, podržite naš kanal za još ovako zanimljivih ideja. Tako da do sledećih priča i avantura ostanite sa nama. Za sve vas nove možete da pogledate naše stare videe i iščekujte i nove. Ako pritisnete zvonce, dobit ćete obaveštenje kad izlazi novi video. Veliki pozdrav od Nikolića iz Kanade, Srpski koreni Canadian Life. Vidimo se. Srpski koreni Canadian Life, like, share, subscribe.